Booking.rs i progovorio o navodima da je ponižavao Ivanu Šopić, pa otkrio sve o njenoj prošlosti. Istina je da je bila sa Žabcem, Stefan ne može da pređe preko toga. Šta nam je sad Osman Karić ispričao? Odmah saznate na portalu Booking.rs. Naravno, ovdje ćemo u emisiji razgovarati sa Stefanom, gde će nam Stefan otkriti svoju stranu priče. Vidim da se već buni zbog oglašavanja svog oca. Šta se dešava sad i čemu sad? Pričala sam ja sa Stefanom. Stefanu apsolutno nije jasno i uopšte ne podržava to što se njegov otac oglašava. Ma nije da ne podržavam, nego mi nije jasno zbog čega sad. Kakve veze ima Ivana sad sa ovom celom temom i sa pričamo. Nevezano za ovu temu o kojoj smo govorili na početku emisije. Ne znam, zato što ja nisam uopšte u toku. Ne pratim uopšte šta se to dešava. Pa to ti je greška, Stepane. Moraš sve da pratiš. Sve live-ove, streamove, društvene mreže, grupe, portale.